Aj prihvatila lak. Zašto se ne deraš? Hoću! Nije sad. Stavi ruke. Idemo na kuće. Trete. Trete, pa lani će ti nagi klekni dole jer me ne nagi. Ne, ima ljudi. Bio sam kultur. Pa baš zbog toga. Da. Mi smo gosti. Srećno. I od mene srećno. Srećno. Vidim. Izvim. Pak što ja za jednog pare snimam. Ali nije svesna što sam ja uradio. Ovo je prvo, mi se presim.